Gordan Kičić, srpski pozorišni, filmski i televizijski glumac, rođen je 1977. godine u Beogradu. Završio je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Predraga Bajčetića. Još u ranom detinjstvu bio je član dramske grupe Mike Aleksića. Prvu ulogu na filmu dobio je sa 19 godina u ostvarenju Do koske Bobana Skerlića. Nizale su se uloge u filmovima Nebeska udica, Kad porastem biću kengur, 7,5, Rat uživo, Kako su me ukrali Nemci. Igrao je u televizijskim serijama Jagodići, Ubice mog oca, Vojna akademija, Senjke nad Balkanom Dragana Bjelogrlića, gde je ostvario posebno upečatljivu ulogu Kaluđera. Stalni je član ansambla Ateljea 212 od 2009. godine. Igrao je u značajnim pozorišnim predstavama, među kojima su Kosa, Pazarni dan, Sveti Georgije ubiva Aždahu, Molijer još jedan život, Ljubavno pismo, Beogradska trilogija, Revizor, Diplomac, Amadeus, Mušica, Noćna straža. Dobitnik je prestižnih nagrada, među kojima su Car Konstantin za najbolju mušku ulogu u 2 navrata na filmskim susretima u Nišu, za uloge u filmovima Čekaj me, ja sigurno neću doći i Turneja 2009. i za filmove Ona voli zvezdu i Malu noćnu muziku 2002. godine. Za ulogu u ovom filmu dobio je i nagradu za najboljeg glumca u Novosadskoj areni. Na danima Zorana Radmilovića u Zaječaru dobio je Zoranov brk za ulogu samoubice u predstavi Nevinost, a na Sterijinom pozorju nagradu Zoran Radmilović za glumačku bravuru u predstavi Kosa. Osnovao je producentsku kuću Combine Film, producirao je film Ustanička ulica. Film Realna priča potpisuje kao glumac, producent i reditelj. Njegov rediteljski debi, premijerno prikazan novembra prošle godine, naišao je na odličan prijem kod publike. Gordane, dobar dan i dobrodošli. Dugo smo vas čekali, ali evo, dočekali smo. Dobar dan, veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde sa vama i moram da vam kažem da ste napravili divan film koji sam imao prilike da pogledam sada i mislim, dosta stvari ste stavili ovde i... Samo one najvažnije, a ostalo ćemo čuti od vas. Drago mi je da vam se dopalo. Pa evo na početku ove tribine pitaću vas, obzirom na to da nam vi dolazite na live od prvog izdanja 2008. kada ste ovde bili sa ekipom filma Turneja, našeg čuvenog reditelja Gorana Markovića, koji je, uzgred da kažem, tada i pobedio na našem festivalu, i potom ste dolazili sa ekipom filma Kako su me ukrali Nemci Miše Radivojevića, koji je dobio drugu nagradu za režiju Živojin Žika Pavlović. Videli smo vas u onom značajnom filmu Ajvar, Ane Marije Rossi. Prošle godine, da. Bio sam ovde i sa Ustaničkom ulicom, čini mi se. Jeste, a videli smo vas i u pozorištu. Jeste. Sa čuvenom predstavom Sveti Georgije ubiva Aždahu. Pa eto, to su sve teme koje smo videli u ovom kratkom filmskom portretu o vama, te osnovne crtice koje ćemo sad razraditi, i očekujem da povedete publiku vašim profesionalnim putem, ali da krenemo kao što to obično biva od početka. Vi ste rasli u svog oca, čuvenog televizijskog i pozorišnog reditelja Branka Kičića, i verovatno je to uticalo na vaše kasnije profesionalno opredeljenje. Kako se sećate svog detinjstva i koji su momenti bili odlučujući u tom smislu? Pa ovako, ja sam rođen 77. Kao što ste rekli ovde, znači ja sam odrastao negde tamo 80. godina, koje je u duhu nekako bilo drugačije vreme nego danas, i kao dete jedino uz šta sam mogao da budem miran jeste da kada bi mi roditelji pustili neki film da gledam. To je jedino kada bi bio miran. Inače sam bio nemiran, jako nemirno, dete, puno energije, pravio sam razne gluposti, ali kada bi mi pustili film, ja bi se smirio i gledao bi film sa velikim zanimanjem, i prosto su roditelji znali da jedino kada ću biti miran jeste da mi puste film. Tako da sam s njihove strane u kući bio okrenut prema televizoru, filmovima. Otac je imao veliku kolekciju VHS kaseta, jer smo imali sreće da tamo 78. ili 79. već budemo imali VHS, koji je tada bio retkost, znači bila je Beta SP, 2 formata su bile, i VHS. I
moj otac je verovao da će VHS da pobedi kao kućni format i on je pravio neku vrstu svoje, kako bih rekao, kolekcije filmova. I tako da sam imao veliku količinu filmskih klasika, pošto on završio filmsku režiju i radio na televiziji kasnije, ali pasionirano je gledao filmove, gleda i dan danas. Tako da sam ja te neke filmske klasike gledao baš kao mali. Ben Hura, na primjer. Ben Hura sam, na primjer, gledao u kinoteci, to me mama vodila i čak, pošto ta bila jako velika, dugačka projekcija, i projekcija imala pauzu, čak ne jednu, nego 2 pauze. Ali imao sam u našoj kućnoj toj biblioteci ili videoteci, imali smo dela Kloda Šabrola, imali smo, kako bih rekao, Carpentera, ceo njegov opus, imali smo Kubricka. Pa najznačajnije filmove, svetske kinematografije. Fellinija, Antonionija. I tako da, nekako, to je bio moj sastavni deo odrastanja. Dakle, ja sam sve te Melvilla, te neke filmove sam bio potpuno... Šta vam se posebno dopalo u tom periodu, šta? Jako sam voleo, kao klinac sam voleo Odiseju, 2001. Stanleya Kubricka, koju i dan danas kada je pogledam, svaki put izvučem neki novi zaključak o čemu se zapravo radi u filmu, ali bio sam fasciniran tim filmskim delom i naravno rastao sam uz heroje 80-ih, uz Ratove zvezda, koje su tada bile dominantne, Indiana Jonesove, prosto ta pop kultura 80-ih me je svakako obeležila. Jedan od najmiljenijih filmova iz detinjstva je bio svakako Rocky, koji dan danas mnogo volim. Tako da sam bio izložen svim tim takozvanim, što kažete sada, sadržajima, kao jako mali. I pored toga, naravno, bila i muzika, moja porodica je veliki ljubitelj rock'n'rolla i te sve ploče smo imali u kući, tako da... Tako da su vas inficirali time. Bukvalno. Ali onda je taj neki trenutak bio odrastanja, kad sam morao nekako da vidim šta mene zanima zapravo, čime bi se ja bavio. A u svakom slučaju sam najviše volao da gledam filmove. To mi je najveća bila satisfakcija. Takođe, moj brat Aleksandar Radivojević, koji je sin od Miše Radivojevića, to je brat od tetke, koji je inače pisac, dramaturg i moje filmove. On je isto pasionirani ljubitelj filma. Tako da smo mi dobar deo našeg detinjstva proveli gledajući filmove i diskutujući o njima i govoreći ko je šta radio, ko je pisao scenario, ko je režirao, ko je snimao. Tako da i ta ekipa oko naše porodice su uglavnom svi bili filmađi, mislim. Tako da je vaš profesionalni put bio predodređen, zapravo. Na neki način. I onda sam u nekom 5. razredu ili 4. osnovne škole, pošto ja živim u Makedonskoj ulici, tu sam i rođen, prešao u Radio Beograd, koji je nekih 150 metara, u grupu dramsku kod Mike Aleksića, i onda sam se nekako inficirao i sa tom disciplinom glume. I ništa, eto, prosto, to je to. Onda sam 95. upisao akademiju, Fakultet dramskih umetnosti kod Predraga Bajčetića i onda u stvari kreće... Iz prve ste uspeli. Da, iz prve. Ali u stvari tad kreće moje, u stvari, prepoznavanje sa ljudima koji dele isti interesovanja kao ja, jel? Do tada, ja vam kažem, svi bismo mi razgovarali o filmovima ili o knjigama ili o muzici, ali ne na taj način, veoma pasioniran, ozbiljan, kao što sam ja voleo o tome da razgovaram. Čak kad sam upisao glumu, moje kolege sa klase nisu toliko pratili ni filmsku umetnost, ni... Mislim, znali su, naravno, ali sad ko je šta režirao, koje godine i tako dalje. I onda sam naleteo na katedru režije, montaže i kamere, gde sam prepoznao svoje drugare koji isto vole te filmove različitih žanrova i, mislim, s njima sam se najviše družio. I sad, evo, skok 20 godina napred, 25 godina napred, režirao sam svoj prvi film, koji ćete večeras imati prilike ovde da vidite, za koji sam imao neverovatnu tremu, jer sam i glumio, i producirao, i bio kod scenarista, i igrao. 3 uloge.
ali jer sam paralelno i radio i seriju, tako da je to zahvat bio ozbiljnih razmera, ali nekako, evo sad kako je prošlo vreme, veoma sam zadovoljan zato što sam se ipak na neki način odvažio, jer u ovoj sredini postoji ta distinkcija, on je glumac, on je glumac, mislim šta on može da zna o ovome, a ja sam nekako na svim tim snimanjima, jer sam snimio 30 nešto studentskih filmova za vreme studiranja, ja jako volim da snimam i volim taj posao, volim, kako da vam objasnim, zanimalo me, od uvek me to zanimalo, i s jedne i sa druge strane. Tako da, sam prilično izučio taj, kako se kaže, posao i sa pozicije producenta kasnije. Tako da moram da vam priznam da to jeste moja pasija, da to jeste moja radost i moj život. A sve je počelo u stvari gledanjima tih filmova i neverovatnim svetovima koji su mi se otvarali od malena. Mislim, ja se sećam kad sam gledao Amarkort prvi put, pa ja prosto nisam mogao da verujem da postoji ta vrsta pričanja priče, tih junaka. Svašta je toga bilo. Posle sam naravno volao i horore i dan danas ih volim. Volim akcione filmove. Mislim, ne mogu da kažem da se ja žanrovski opredeljujem za jednu vrstu kinematografije ili takozvane danas umetničke, što bi voleli ljudi da dele kinematografiju. Za mene uvek postojao da li je dobar film ili nije dobar film. Pa sad onda kažu kao ovaj film kao je fenomenalan, ali ga niko nije video. Pa nemoguće. Ako je dobar film, on će pronaći svoj put do publike i tu uopšte nemam nikakve dileme. Pa lepo ste nas prošetali kroz istoriju svetskog filma, zaista ste imali onako široko obrazovanje i gledanjem u početku, ali volela bih da nam kažete šta vam se posebno tu dopalo, odnosno koji su autori bili najznačajniji za vas, koji su izvršili možda i neki uticaj, možda u tom trenutku i nesvesno? Pa pazite, najviše što sam, pošto ja mislim da sam ja duhovit čovek, i mislim, verujem u tu činjenicu da sam duhovit. Nenormalno sam voleo filmove Blake Edwardsa. On je za mene majstor svog zanata, naročito saradnja sa Peterom Sellersom. To je nešto što je meni bilo potpuno neverovatno. Ja bih gledao te filmove po 100 puta. Tako da je on negde, taj Blake Edwards, izvršio neverovatan kako bih rekao, uticaj na mene i na način razmišljanja kasnije u glumačkom smislu. Ja mislim sad, nemojte pogrešno me razumete, ja sad govorim i kao reditelj, i kao glumac, i kao producent, ali prosto na mene privatno, njega sam jako voleo. Voleo sam Carpentera, neobično, Johna Carpentera, fantastičnog Noć veštica. Pa ne samo što je Noć veštica, on je radio Napad na policijsku stanicu 13, to je jako zanimljiv film, onda je radio They Live, naravno Noć veštica, mislim, Bekstvo iz LA-a, on je jedan jako zanimljiv čovek, The Thing, Stvor i tako dalje. Onda sam mnogo volao Briana De Palmu isto, koja je nekde naslednik Hitchcocka, savremeni naslednik Hitchcocka, kasnije ovih, da kažem, savremenika Olivera Stonea i tako dalje, a od ovih, da kažemo, klasika, mislim, koji su učili na akademiji i tako dalje, naravno, to je Charlie Chaplin, koja je meni potpuno jedna figura iz sveta filma, potpuno posebna i neverovatna, a njega smo imali prilike da gledamo, mi koji smo odrastali 80-ih, u zimskom bioskopu koji je bio prikazivan za vreme, ili letnjem bioskopu, za vreme zimskih meseci i letnjih meseci na televiziji Beograd. Tako da, imam puno primera, više ne znam ni odakle da vam kažem. Uvek sam bio negde anglosaksonski orijentisan što se tiče toga, ali kao što sam rekao i Francuzi, i Melville, i kasnije pre svega Godard, ali onda Crni talas, pa i ovi Krimići, Kloča Brol. Tako da, mislim, i Italijane smo isto spomenuli. Fellini, da. Tako je, Antonionija, De Sica, ima tu puno toga, odrastao sam na tome, znam te filmove, volim te filmove. Ratovi zvezda su za mene isto, najneverovatnija stvar. Tako da, čudan mi je ukus, čudan spoj raznih stvari
Nikada nisam volao da se deklarišem kao čist žanrovac, da bi rekao ja radim ovo ili igram samo u ovome. Pa ni realna priča nije čist žanr, ali doći ćemo kasnije do toga. Tako da nekako sve te stvari sam nekako taložio, ne nešto namerno, nego prosto je tako nekako išlo i muzika isto je jako uticala na mene i pozorište u kome sam živeo zapravo od tamo 96. kada sam krenuo da igram, imao sam permanentno zajedno sa filmskim ulozama i pozorišnu ulogu i to je jedna potpuno druga disciplina. To je jedna vrsta ozbiljnog posvećenja glumačkom postupku, glumačkom aparatu, biću i to je nešto što vi kao gledalac filma i ljubitelj te umetnosti ne možete niti da doživite, niti da vidite ako ne dođete u pozorište, a naročito kada igrate na sceni. Koja je to bila predstava? Prva predstava koju sam uskočio, spomenuli ste tu predstavu, je Sveti Georgij ubiva Aždahu, koju sam uskočio 96. godine. O, Bože moj, to je, pa koliko, 24 godine? Tako. Jeste, kao student druge godine akademije, u ateljevu 212, i onda su krenule uloge polako da... To je bilo posle odlaska Rastka Lupolovića. Rastka Lupolović je otišao, zamonašio se, i mene Muci... Posle Sterijine nagrade. Da, mene Muci Draškić zvao, i ja sam, kako se zove, uskočio. Na drugoj godini imao sam neverovatnu tremu, mislio sam ću da bukvalno da umrem. Jer naročito došla je cela moja klasa, došli su mi roditelji, ja sam teo bukvalno da riknem. Zato što nisam imao probe, nego sam uskakao, morao sam da naučim tekst i ajde, matori, pegla. Pritom tu igra Gaga Nikolić, ne znam, Pera Kralj, vrate, rekao... Vodeća imena naše glumice. Dara Đokić, Mira Banjac, baš je bilo napeto. Ali dobro prošlo i mene Atelje 212 tako, jako prigrlio kao mladog glumca. Posle sam igrao u Jugoslovenskom dramskom baš puno, ali sam negde tokom karijere uvek gledao da držim paralelno pozorište i film. Jer sam nikako nisam bio zadovoljan samo jednim ili samo drugim. I sada, poslednje 2 godine nisam igrao u pozorištu, zato što sam uzeo neplaćeno da bi mogao da uradim i seriju, i film, i da to završim i tako dalje. I imam neverovatno nedostajanje, ali iskreno kažem jednu vrstu i straha, zato što dugo nisam igrao i scena mi nedostaje, malo je sanjam, ali opet s druge strane ne bi uradio ovo što sam uradio, a nadam se da ćete i vi gledati od 17. oktobra, kreće serija na RTS-u, subotom i nedeljom. Koliko ima epizoda? 10 epizoda. Tih prvih 5 sam ja režirao, ja sam kreator serije, i producent i sve ove stvari što smo već rekli. Tako da sam nekako ozbiljno odlučio da posvetim u stvari to je 4 godine su bile paralelno rada, ali 2 godine realizacije toga. Ozbiljne pripreme. Da, pripreme i snimanje u 2 cuga i tako dalje. Tako da sam uzeo neplaćeno, najpošteniji, stvarno nisam odigrao nijednu predstavu. I eto, to je to. Pa kad smo već započeli priču o realnoj priči, da je ispričamo do kraja, onda ćemo da napravimo, kako vi to volite filmski, da kažete flashback. Flashback. Ne, vidite sa mnom kako ja radim. Ja radim flash forward, flashback. To je dramaturgija. Šizofreno skakanje iz vremena u vreme. Kao povratak u budućnost zemlje. Tako je, pa to će... Hoćete da vam otvorim? Da, hvala. To će publika voleti da čuje. Baš na taj način. Hvala najlepše. Izvolite. Dakle, kako je nastao film, šta vas je tu zaintrigiralo da ispričate baš tu priču? Lepo je što u intervjuima stalno ističete da ste snimili film upravo onakav kakav ste želeli. Jeste. Mislim, to zvuči onako malo, to kao da se ložiš, ali nije. Snimio sam tačno film kakav sam želeo. Mića Momčilović je pre 11 godina napisao taj tekst koji je meni ponudio da ja igram u tom filmu, koji je bio drugačije. Bio film vrlo sličnog zapleta, roditelji se razvode i dete ne govori. Međutim, u tom scenariju je bilo nešto nenormalno istinito. Čak ne mogu da kažem ni koja scena, ali je nešto u postavci bilo nešto tačno. Što ja kao glumac u pozorištu
čini mi se, mogu baš dobro da detektujem, jer dosta često na sceni osetite kad je neko istinit, kad nije. A takođe imate susret sa velikom svetskom literaturom koju možete da primenite kroz sebe i kroz kolege. I onda, kad vidite nešto u savremenom, nešto što je napisano, prepoznate tu jednu emociju koja tu ima, meni se jako to dopalo. Mićo umeđu vremenu odustao od tog filma, meni ustupio prava, ja sam bio u potrazi za reditelj. Međutim, nezgodacija u svemu tome bila da što sam ja već negde smislio kako će to da izgleda. A pomenuli ste, i to je još jedna potvrda da ste duhovit čovek, da ste se najlekše dogovorili sa rediteljem Gordanom Kičićem i kao producent, da je tu prihvatio zaista izuzetan honorar. Jeste. Svi su bili veoma saradljivi. Stići ćemo do... Kako je prošao glumac Gordan Kičić? Stići ćemo, pričat ćemo o tome. Međutim, nudio sam film po Beogradu rediteljima, svako od njih imao neku svoju viziju, ja se s tim nisam slagao i moji bliski saradnici, Snežana Penev, Van Hauelingen sada već udata, i Miladin Čoloković koji je slikao film, pošto sam ja rekao, evo imam tekst, pa sam ih davio godinama već, oni su rekli kao, ajde, pa mislim, bilo bi dobro, pošto ti znaš, kao dosta stvari, kao, uzmi da režiraš film. Ja sam negde predosjećao da će doći taj trenutak, samo nikako nisam verovao da će da se desi tako nekako, da će stvarno da se desi. I ja sam prelomio i rekao sam, ok, ja ću da režiram. Međutim, nisam imao para, a nisam imao i dobar tekst, s kojim sam ja bio zadovoljan, tako da je krenula potraga za piscem, našao sam pisca, pisali smo 4 godine, kada bismo imali vremena, dok kada on ima vremena, ja imam vremena, bez love, ajmo matori da pišemo, dogovorili smo se oko ideje i taj tekst za film je nastao. I shvativši da neću realizovati film sa novcem koji smo imali od Filmskog centra, iako su oni mene prihvatili kao reditelja, sve je to prošlo kako treba, ja sam ponudio televiziji Beograd, to jest RTS-u, napravili smo od filmskog scenarija 3 epizode i ponudili smo kao mogućnost da se radi serija. I oni su odmah rekli da. Gde sam se tek onda našao u nebranom grožđu. Jer sam se dogovorio za nešto što nije bilo napisano, bili su sinopsisi, uvalio sam se u film koji moram da uradim, gde sam se ja potpisao, nisam stavio nekog bez veze kao, nego ipak ja sad to moram da režiram, moram da se potpišem, a ljudi će neki to da gledaju. A i seriju moram da uradim. I tu kreće moje ozbiljno putovanje u borbu sa ta 3 čoveka, rediteljem, producentom i glumcem. Jer kao reditelj i kreator serije morao sam da raspišem scenario, a da bude unutar, kako bih rekao, estetike same stvari, da mi nadomestimo nešto što je već napisano, a da budu u duhu toga, a onda da snimim to, da izmontiram, a paralelno kada to budem završavao, da napišemo još drugih 5 epizoda koji ćemo snimati na leto. Paralelno izmontirati, završiti film, imati premijeru, snimiti drugih 5 epizoda, završiti i evo sad ćete ga gledati. Pa savršeno. Kako to lako zvuči sada. Da. Ja sam, kad sam ja rekao taj plan moj producentkinji Snežani, ona je rekla, ok, ajde da vidimo šta će da bude. Mislim, stvari u tome što vrlo je bila teška, kako bih rekao, smisliti i napraviti celu ovu stvar, jer jedno bez drugog nije moglo. Ali onda opet kao reditelj sam morao da budem veoma skoncentrisan da, pošto smo snimali seriju prvih 5, znači snimali smo u tom prvom bloku i film i seriju. Ja sam vrlo dobro znao šta je za film, a šta ćemo za seriju, jel? U tretmanu, u produkcijskim uslovima, film sam tretirao filmski, a seriju ipak možete malo i drugačije da postavite kameru i da imate i tako dalje, i tako dalje. Tako da je bilo vrlo uzbudljivo meni, bila je ta mentalna gimnastika stalno prisutna, jer samo što sam proveravao kadru, onda sam proveravao sebe i kao glumca i kao reditelja. Gledao sam na sat da neću probiti slučajno kao producent.
Tako da je bila šizofrenija opšta, ali je jako dobro prošlo. Film je završen sa distribucijom filmskom, bioskopskom, neposredno pred početak nesretne pandemije. Mi smo ostvarili veoma lep uspeh u bioskopima. Premijera bila fenomenalna u Sava centru. Jeste, to je stvarno sjajno prošlo. Reakcije publike divne. Divno, pogledalo je preko 70.000 gledalaca u Srbiji. Dobili smo nagradu u Vrnjačkoj banji za scenario, drugu nagradu. Ovde nismo dobili, žao mi je, ali možda sledeće godine ili neki sledeći put kada budem došao sa filmom. Pominjali smo vas danas na završnoj konferenciji za reditelje, jeste naš umetnički direktor Darko Bajić je rekao, pričajući o tome kako se sve više glumaca ohrabruje da režira filmove, i ja sam navela vaš primer, on je rekao da, u redu, ali ovo je debi, da vidimo, čekamo sledeći film. Sledeći film, tako da slažem se sa profesorom Darkom i mojim prijateljem i rediteljem. Slažem se, jer drugi je taj film koji u stvari se vidi da šta si i gde si. Tako da, polako. Sada su vrlo zanimljivi formati, serijski formati, koji uzimaju primat zapravo. I mislim da ću se sad više baviti serijskim, tim razmišljanjem tih priča i tako dalje. I to mi ide dobro. Ja sam veoma srećan kad sam sa svojim timom pisaca i kada pravimo ove epizode i to je jako uzbudljivo. Kada već zamišljate šta se dešava, to će se desiti. Niste nam otkrili kako su producenti i reditelj slušali glumca Gordana Kičića? Glumca su slušali odlično. Imali smo problem reditelj i producent. Jer je ovaj stalno hteo jedno, a ovaj stalno drugo. Tako da je bila permanentna borba. Ali s druge strane, dogovorili su se. Da. I bilo je super. Pa to se vidi po uspehu filma. Da se sada vratimo onome što je prethodilo, ovome što je u stvari najnovije kod vas. Pa kažite nam za početak, koliko naslova pozorišnih ste igrali u Ateljeu i u Jugoslaviji? Ne znate? Pre nego što ste napravili ovu pauzu, pa sigurno je bilo 10-ak. Ne znam, verujte. U oba pozorišta. Živih predstava kojima sam igrao. Aha, igrao sam, na primjer, u 6 ili 7 predstava, da. Noćna straža. Da, Noćna straža. Za koju vas mnogo hvale. Jeste. Noćna straža, Ljubavno pismo, Strujosek, Sveti Georg ubivaš dahu, Izdaja, Spamelot, to je iz čega sam, da, i Jugoslovensko dramsko. To je iz čega sam ja, što se kaže, izašao kada sam se odlučio za ovo. Sad, pomenuli ste Ljubavno pismo, to je vrlo interesantno, to je predstava koju je režirao vaš otac Branko Kičić i to negde 95. 96. Da, četvrte. 94. je bila premijera. Tako, a vi ste... Ja sam uskočio 97. 2-3 godine kasnije. I kako je to izgledalo? Kad sam uskakao? Da. Vrlo jednostavno, zato što sam znao predstavu na pamet. Zato što sam je pogledao jedno 20 puta i nije bilo nikih problema. Da. Ma 20, koliko je igrano, ja sam znao. Da. To je jedna od najdužih predstava. Najdugovečnijih predstava Atelja 212 i kako će se ispostaviti i Jugoslavije, mislim, nijedna predstava nije toliko dugo igrana. Samo Buba u uhu. Jeste, Buba u uhu i mi. Da. Eto. Kažite nam kakva je vaša uloga u toj predstavi? Ja jako volim taj komad, to su pisali Zoran Bačić i Zlatan Fazlagić, zajedno sa mojim ocem, i ja sam, eto, to je recimo vrlo zanimljiva činjenica i zašto sam se ja možda sad i odlučio i da se bavim ovom vrstom rada, kolektivnog rada, tih writing roomova, gde sad, oni su kod nas u kući sedeli i radili su taj komad. U stvari, oni su prvo radili jednu vrstu filmskog scenarija. Ne, nije to, nema nikakve veze sa Kostom Trivkovićem, to nema veze sa Ljubavnim pismima njegovim, ne. Ovo je originalan komad koji su njih dvojica i moj tata to napisali kod nas u kući. To je trajalo mesecima i oni su stvarali se kod nas u neku sobu i jako su se smejali. Jako su se smejali, strašno su se smejali. Ćaleta sam, slušao kroz zatvorena vrata, se toliko smeje, u životu nisam, nikad se nije toliko smeo u kući. Međutim, kada sam pročitao u stvari taj komad, to je jedna nevjerovatna komedija
koja je po formi vodvilj, ali u stvari slapstick komedija. Mislim, jako čudan, kako bih rekao, žanr, spoj. I taj Sony, taj klinac koga sam ja nakon nekoliko godina igrao, oni su mene, kao klinca koji je u tom trenutku imao 15 godina, su uzeli kao role model, pa su ubacivali svoje fazone i lepili na njega. Tako da je nekako bilo neizostavno da ja igram u tom komadu i tamo 97. sam zaigrao i dan danas igram. Mislim, evo, poslednjih godina i po dana ne, ali igrao sam preko 20 godina tu predstavu. Mislim, to je predstava, evo, pomenuću sve ljude koji igraju. Miki Krstović, Tanja Bošković, Gorica Popović, Bane Zaremski, Dubravka Mijatović i Dragana Đukić, Nenad Ćirić i ja. I to je, mi smo kao neka porodica, pošto smo odigrali, ja ne znam, 300, 400, ne znam koliko puta smo odigrali tu predstavu. To je predstava koja se prva rasprodava Ateljeu 212, nema karat uopšte za nju nikada. I ogromno mi je zadovoljstvo što sam deo toga i to je jako uticalo na mene kasnije i posredno i neposredno, prosto u formiranju načina razmišljanja, igre, sigurnosti na sceni, brzine i raznih drugih stvari. A kako izgledao vaš rad sa vašim ocem, ta saradnja? Vrlo okej, zato što sam ja uskočio u tu ulogu, ja nisam je pravio. Nas dvojica smo trebali da radimo neki televizijski film koji se, nažalost, nije desio, ali sam ja Ćaletu dao ulogu ovde u filmu. On igra u poslednjoj sceni, ako ste gledali ili ćete gledati, čovek u kožnoj jakni koji kaže odsudnom trenutku svom tom čoveku, dajte mu ipak priliku da proba, ako je čovek spremio. Tako da sam ja režirao svom ocu, desila se ta kontrtravestija, da ja sam njemu režirao i vraćao sam ga nekoliko puta, ali odlično. To je bilo zanimljivo nekoliko puta. Da. Da li ste još koji put sarađivali ili pretpostavljam da ste i za pozorište i za film imali savete ili barem komentare svog oca? Kako da ne, on je meni jako dragocen saradnik i podrška, uvek proverim sve sa njim, dam mu svaki komad, svaki scenarij da pročita. Sa mnom je ovde učestvovao u stotinama verzija ovog scenarija, čitao je. I bio na snimanju sve vreme. Tako da, mislim, stvarno je dragoceno. Super i drago mi je nekako, jer vreme prolazi, život prolazi i ti neki trenuci koje imate sa ocem, koji vam je, pored vas, u nekoj najvažnijoj stvari koju trenutno radite, je stvarno fenomenalno. Mislim, stvarno, to je nešto što jako lepo. Pretpostavljam da je to bilo jako važno i za vaše detinjstvo i za odrastanje i pomenuli ste da živite u Makedonskoj ulici, tu je blizu RTS, tadašnja televizija Beograd na kojoj je radio vaš otac i vi ste tamo odlazili kao u svoju kuću, tu je blizu i Atelje 212 i Radio Beograd, glumačka grupa Bate Aleksića, ali koje ste sve ljude imali prilike da sretnete pre nego što ste vi, zahvaljujući ocu i njegovoj profesiji, pre nego što ste vi zakoračili profesionalno u ovaj svet? Mislite od poznatih? Pa, tako je, od njegovih saradnika, glumaca, reditelja i ko vas je posebno tu impresionirao? Ne znam šta vam kažem, meni to bilo najnormalnije da odem na televiziju ili u atelje gde on sedeo i družio se sa Mucijem, kasnije režirao, meni to bilo dolazili su nam u kuću, mislim, ne znam šta da vam kažem, nekako najnormalnije to meni je kao bilo, jako sam bio ponosan, pošto moj tata je režirao svojevremeno jednu jako poznatu televizijsku seriju, dečiju, 80-ih za televiziju Sarajevo, Nedeni zabavnik. Ne znam da li se stariji sećaju te, se sećate? To su, vodili su Vajta, pevač, Vajta i Rusmir, i ja se sećam da je Vajta jednom došao tamo u školu po mene, sa mojim tatom, te je nastao, ali ja ne znam, kao kad bi danas neko došao ko je najpopularniji kod deca. Danas Gordon Kičić kad bi došao. Ja sam toliko bio ponosan na tu činjenicu da on njih zna, da mene Vajta voli
I tako, to je bilo fenomenalno, tako da to, a sad, ne znam, Gaga, Milena, ne znam, Pet Seidus, mislim, ja sam odrastao sa njegovom decom, išli smo na zimovanja, mislim, ne znam što vam kažem, to je toliko toga nekako bilo najnormalnije, ali s druge strane moram da vam kažem da sam imao jednu vrstu pritiska i odgovornosti kada sam stvarno počeo da se bavim ovim poslom. Ima se jednu vrstu tereta da svi će reći kao evo ga, to je sin od ovoga ili to je njihov, on ga je gurno i tako dalje. I da li je on talentovan? Jeste, i stalno sam imao tu jednu vrstu bojazni, iskreno, najiskrenije, evo sad već nakon toliko vremena. I pogotovo Ateljeu 212, jer to je, da kažemo, i Čaletovo pozorište u koje je napravio tu predstavu koja tada već bila potpuno neverovatan hit. I uvek sam gledao da možda ne budem deo Atelja 212, jer nekako uvek je bila ta neka... Veliki pritisak. Taj pritisak. I onda sam prvo počeo u stvari u Jugoslovenskom dramskom i tamo sam godinama igrao. Igrao sam sigurno preko 10-11 naslova. Međutim, Atelja me uvek nekako zvao. I onda Svetozar Cvetković me zvao jednom. Ja sam rekao, znaš šta, Cvele, meni je dobro sada, ja neću, I onda kada me drugi put zvao, ja sam rekao, okej, zaposliću se i onda ja sam kasno postao član Atelja 212, tek sa 33-4 godine, znači evo 10 godina. Ali ste igrali stalno. Ali sam igrao stalno, ali nekako nisam bio član, igrao sam puno predstava i napred i nazad, ali sam se onda, da kažemo, deklarisao za tu vrstu pripadnosti. I da je to vaša matična kuća. Jeste. I rekli ste, od prve predstave uskočili ste u podelu snova, tu su glumačka imena, zaista. Da, totalno. Fantastično, pa kako je to izgledalo mladom glumcu, početniku? Pa nije, to je još, imao sam ja i muku, zato što sam sve njih znao ranije. A da. I znajeli su oni mene i kao, sam su se svi skupili da gledaju, iza scene, glumci, mislim, i Gaga i Dara, kao ajde da vidimo, Dobro je prošlo sve. I postali smo neka vrsta, mislim, ovaj posao je vrlo zanimljiv, govorimo sad o glumačkom poslu, gde mi stvarno, gde delimo scenu i kada provodimo puno vremena zajedno, stvarno postoji ozbiljna količina poverenja, igre, poštovanja, naravno nenormalne duhovitosti, ali... Kažu da je Gaga bio naročito zadužen za to. Jako je bio duhovit, on je bio fundamentalno duhovit. I usred predstave je umeo. Da vas, kolege, obraduje. Na predstavama ne toliko, u filmovima i u serijima, da. Da. U pozorištu onako, ali van scene i to u bifeu dole, to su bile takve prozivke i zezanja, da ne bi znao kako. Mislim, naravno, to ne mogu da prepričam ništa. Da, To ne znam da kažem. Da. A to je najzanimljivije, ali dobro. Da. Delimično ste počeli da odgovarate na pitanje koje sam htela da vam postavim, a to je sa kim najviše volite da se razmenjujete na sceni, kako vi to kažete? Ne znam šta da vam kažem, toliko je partnera bilo sjajnih koje sam imao. Volao sam da igram sa Pecom Eidusom, koji je bio nenormalno zanimljiv tip, genijalan glumac, s nenormalnom energijom i nas dvojice smo igrali dugovečnu predstavu. 100 puta smo odigrali Amadeusa, on je igrao Salierija, ja sam igrao Amadeusa i bili smo suprotstavljeni jedan protiv drugog i to je letelo na sve strane. Prštalo. On u punom gasu, ja u punom gasu. To je baš bilo dobro. To moram da vam kažem. Nebojša Ilić Cile je moj dragi partner. Nebojša Dugalić isto. Otkrili smo se u toj predstavi izdaja u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jako dobro. Kažete da sa Ciletom ste jedva uspeli neke scene u realnoj priči da snimite, toliko vam je bilo smešno. Jeste, jako smo smešljivi. I to sve je počelo sa jednom predstavom u Ateljeu 212, koja se zvala Put do Nirvane, gde smo na maloj sceni igrali smo nas dvojici, Isidora Minić i Aleksandra Janković. Ivan Milošević je režirala, to je komad Artura Kopita, jednog američkog pisca, i mi bismo se toliko zasmejali tokom predstave da smo morali da prekinemo predstavu. Onda publika se smejeli, njima smešno, ali mi ne možemo da nastavimo. To je strašno. Da. Jeziv, grozno. Kako ste prevazišli taj problem? Ne znam šta da vam kažem. Ne znam.
to i dan danas postoji. Onda smo postigli revizora od Gogolja, gde on igrao gradonačelnika, ja sam igrao Klestakova. Isto bi se strašno zasmijali. Strašno, to su grozne stvari. A u kadru šta ćete onda? Stop, pa po 30-40 dublova. Pa da, divno. Ali ja sam producent, tako da me dođe. To je prednost. Ja sam rekao Ciletu, Da. mislim, to on stalno citira. Rekao, mator, ti se dopada scenariju? Kad sam mu poslao. Rekao, super je scenariju. Ti se dopada uloga? On kaže, fenomenalna uloga. Rekao, znaš šta je najbolje, brate? Nema reditelja. Tako da, nadam se da nije baš tako, mislim, film se ipak desio. Da. Ali je bilo, mislim, nekako, radovali smo se dok smo, mislim, ja stvarno duboko verujem da za ovaj posao vam je potrebna jedna neverovatna količina ljubavi i radosti i da gomile tih nekih prepreka koje vam se dešavaju ne doživljavate kao prepreke, već kao izazove, da bi mogli da pobedite u celoj toj priči. A vi stalno ističete da je potrebno i malo sreće. Ne, malo, puno sreće. Da, ali morate nekako da je prizivate, morate da ste otvoreni ka dobrim stvarima. Iskreno. To je jednostavno tako. Koja je bila posebno odlučujuća u vašoj karijeri? Uloga? Da. Nema pojma. Pa prvi početci su bili meni nekako važni. Nekako važni su mi bili u smislu da me narod, mislim da me primeti, da me primete, da mogu da igram različite stvari. Jer sam se uvek klonio da ne radim... Da vas ne stave u fah. Tako je. I ja čini mi se da sam uspeo da to... Jeste. Da se... A Kaluđer je to potvrdio. Da nekako... Jer, da se razumemo, ovde nemate baš, kako bih rekao, veliku paletu u našoj televizijskoj i filmskoj ponudi neverovatnih, kako bih rekao, različito žanrovskih stvari. Imate nešto što se dešava, imate te neke savremene drame, imate istorijske drame, imate komedije. I sada su se pojavili krimići, što mi je mnogo drago, ja se nadam da ću da igramo neku krimiću. Tako da ako neko ovde može nešto radimo. Kako se zove, i gledao sam da nekako me ne uvale odmah na početku, jer sam provalio da to može da se desi. Vidio sam sudbine raznih kolega koga su stavili u neki fah. I od toga sam nekako bežao. I gledao sam da radim nekako drugačije, svaki put ulogu, možda sam sebi zadavao mnogo zadatke, ali sam gledao i drugačije da spremim svaku ulogu. Nikad nisam igrao iz istog štima. Barem ja to tako verujem, možda to publika ne provaljuje. Da. Ali to mi je zadatak sa svakom ulogom, da se ne ponovi, istina. Da, u Hollywoodu bi to radili menadžeri, ovde to vi radite sami, vi to stalno ističete. Radite svoj PR, styling. To vam dobro ide. Eto, hvala vam. Pa mi nemamo ta zanimanja, dok već preko puta u nekim zemljama imaju i menadžere, i stiliste, i PR-ove. Ima već ovde neki, kolegi imaju neki PR-ove, ja nemam. Ali to je na neki način najnormalnije. Agenti pre svega. Agenti su u stvari ta neka disciplina koja bi volao da se pojavi kod nas, da bi na neki način glumce, govorimo o glumcima, rasteretili. Da, da se bave samo svojim poslom. Tako je. Dok, verujte mi, kolege su neverovatno opterećene sa uklapanjem termina, uklapanjem života zajedno sa poslom, ali dobro. Ali imate strane agente? Da, imam dva. Gde imate agente? Imam u Engleskoj jednog i u Rusiji smo raskinuli sad. Raskinuli ste. Da, nije nam bilo lepo. Orijentiste, niste na zapadno tržište, pretpostavljam. Nije, meni je žao što, smorio sam se sa tom gospođom, jer ja sam završio gimnaziju u Rusiji, znate. Da. I ja ruski odlično govorim. I stalno sam bio u fazonu, hajde da se desi nešto. I kao, nije se desilo i onda idemo dalje. Naći ćemo nekog novog. Pa čeka vas zapad, pa već ste igrali sa čuvenim britanskim glumcem. John Hart, da, jeste. To je bilo fenomenalno. Kako je došlo do te saradnje? Radili su tu seriju, taj reditelj Johan Renk, koji je režirao Černobil. On je nakon te serije režirao Černobil. Jako zanimljiv jedan reditelj je
pravio casting za tu neku ulogu. U toj seriji smo igrali Đuričko, ja i Goran Bogdan, čini mi se, od naših, i Bojan Žirović. Ali mi smo putovali posle u London i tako dalje. I ništa, ja se prijavio na castingu, radio sam casting i to je bilo to. Ja, pošto sam završio američku gimnaziju, tako da znam engleski, i kao, nikada mi kažu s kim igram. Jer kao to je sve tajnovito, mislim, na zapadu se ne priča sad kao da kao ko će da igra, šta, ko radi, kao radim neki film, ali ne govore. Ja rekao, jebate, ko igra ovo, čoveče? Mislim, morate da mi kažete, ima s njim ogromnu scenu, ono, od 6 strana, 1 dan, pa posle imamo i u Londonu. Kad se ja saznao, to treba da igra John Hart. O, čoveče. Mandolina kapetana Korelija, ja Klaudije car i bog, i tako dalje. On je 2 puta nominovan za Oscara, igrao je u filmu Čovek slon, kako se zove, Davida Linča, i za drugi film Alana Parkera, Midnight Express. Čovjek, gledam ga ceo život. Isto je jako nezgodno. To sam isto pobedio i sa Teljeom, kad sam morao da igram sa ove što sam i gledao ceo život, Gagu i ove ostale. I sad, evo ovako, John Hart, ja znam sve o njemu, znam sve uloge koje je igrao, znam sve, i sad moramo da igramo. Ali je bio fenomenalan i ostali smo kasnije u kontaktu i on mi je dao od svog agenta kasnije i mislim, stvarno je jedan fenomenalan tip. Pitao sam ga za razne reditelje sa kojima je sarađivao, sve mi je pričao neke stvari iza kulisne koje su mene... Jel neka za naše uši sada? Nije. Nije nijedna? Pa kako? Meni je, na primjer, najneverovatnija stvar da je on meni rekao, pošto sam u tom trenutku radio Pinterovu izdaju u Jugoslovenskom dramskom, i kao pitao mene šta radiš, pa ja kažem, evo, pa kaže, Harold Pinter bio moj veliki prijatelj. Ja sam igrao prve izvedbe njegovih komada, to je čovjek koji je, na primjer, dobio Nobelovu nagradu, najbolji drug njegov. Tako da je, mislim, ovaj posao, kako imate sreće, može da vas odvede i na ovu i na onu stranu, tako da treba imati sreće. Vrata su otvorena, pa sad čekamo. Tako je, da. Ko zna šta ćemo još čuti u sledećem izdanju Tribina u krupnom planu. Pa vidjet ćemo. Na sledećem festivalu. Jeste. Tako je, ali ostalo je još toga zanimljivo što biste mogli da nam kažete večeras. Malo smo nekako preskočili ovaj vaš filmski opus. Aha, moje filmske uloge, da. Da, pošto sad se pravi distinkcija između filmskih i televizijskih uloga. Da. Zato što ranije su televizije izgledale kao televizija, a sada sve izgleda kao film. I sada televizijske serije stvarno su nekad bolje od filma, mislim, i što se tiče produkcije i zapleta i scenarija i glumaca i tako dalje. Senke nad Balkanom to potvrđuje, ali tako? Jeste, između ostalog, svakako. A što se tiče filmske karijere, pa šta da vam kažem, počeo sam u to što se rekli u Dokoske, onda meni važna uloga je bila Mehanizam po tekstu Gordana Mihića u režiji Đorđa Milosavljevića. Tu sam nešto probao da igram potpuno nešto van sebe i drugačije i bio sam srećan s tom ulogom. Onda sam igrao Ona voli zvezdu i onda je nastupio neki period velike količine snimanja. Nekoliko godina sam snimio, na primer, po 3-4 filma godišnje. On su sledili nagrade i opšte prepoznavanje šireg auditorijuma, što jeste popularnosti, što je važno za mladog glumca, mislim, dobro je, nije važno, nije presudno, ali je... Lepo je kad se desi. Nije, naravno, ali vam daje jednu vrstu potvrde da je to ipak u redu čime se vi bavite, i ako ste vi sad nešto studirali pa sad stiže neka vrsta potvrde i onda se dobro osjećate, da vam daje snagu, da budete odlučniji prosto i u pravljanju tih uloga i u novim ponudama koje dolaze i tako dalje i tako dalje. I onda sam snimao sa najrazličitijim rediteljima kod nas i to mi je stvarno najveća nagrada za... I sa nekim vodećim, boga mi, kultnim autorima. Jeste, stvarno jesam. Radio sam sa Goranom Markovićem, sa Šijanom, sa Darkom Bajićem, to je ta, kao da kažemo, starija garda, sa Mišem Radivojevićem, svojim tečom, onda sa mlađim, sa Zekom, Dejanom Zečevićem,
Rašom Andrićem, ne mogu više ni da se setim s kim sam sve radio. I sada sa Gordanom Kičićem. Da, i sada sa Gordanom Kičićem. Ali nekako, stvarno sam svašta to evo sad, stvarno kad ste mi sad vratili, ja ne razmišljam uglavnom o prošlosti, uvek nešto kao najvažnije sad sutra šta će da bude, razumeš, što nije istina. Da. Kako se zove, tako da su te filmske uloge bile različite. Filmska uloga koja mi je negde najviše donela te, da kažem, popularnosti u tom nekom širem smislu je bila uloga Coleta u Maloj noćnoj muzici i zatim u Kenguru, Sumpor. To su te neke dve uloge koje su filmske bile to su jako bili gledani i voljeni filmovi i oni se stalno repriziraju na televiziji. Mnogi ljudi ih gledaju po desetine puta. To su neke dve uloge koje su me u stvari na neki način nekako ljudi su me zavoleli kroz te uloge. Što se tiče televizije, bile su serije Lisice, koja je bila... Ono kao ljubav. Da, tu sam se pojavio i u jednoj epizodi, ali Lisice su te koje su se pojavile tamo 2000, ne znam, druge, treće, koja je bila kao... Fancy serija. Kao mladalačka serija, kao seksi grad i to je narod jako volao da gleda. I ja sam imao tu lepu ulogu kod Gorčina Stojanovića u seriji Lisice. I ništa, onda sam ja već paralelno 2000, sad ću vam reći, treće, otvorio svoju producensku kuću. Ja sam davno to uradio. I tu dolazimo do Ustaničke ulice. Ne, tu dolazimo do neuspešne ekranizacije filma Kandže, romana Marka Vidojkovića, za koji sam kupio prava bio i želeo sam to da ekranizujem. Međutim, nije se desilo. I imali smo onda firmu, sam otvorio i kao šta ćemo da radimo. I onda sam malo lutao i onda sam došao do priče za Ustaničku ulicu i onda smo snimili taj film. Taj film je bio poseban po mnogo čemu, zato što je to prvi film Miše Terzića. To je prvi film u kom je igrao Rade Šerbedžija posle 20 i kusur godina da igra u Srbiji. To je i prvi film koji je govorio o ratnim zločinima. I prvi film koji je otišao u svet. Jeste. I to na velika vrata. Jeste. Film je prodat HBO u to vreme. Imali smo veliki broj festivala, jako je dobro prošao. I kod nas, ja sam mislio da će kod nas nekako da izazove jednu vrstu, znate kako, kada govorite o nekim škakljivim temama koje u društvu još nisu nekako ispričane, očekivao sam da će biti, da kažem, problema zbog tog filma, ali film je nekako veoma pošten u celoj priči i u celom pristupu. Mi se nismo bavili osuđivanjem, već prikazivanjem posledica svega tih ratova. To je bilo dosta smelo za mene u tom nekom trenutku i pitali su se mnogi kao, brate, šta ti je, zašto, Mene je to zanimalo, zato što ja verujem da mi kao umetnici imamo prava da imamo razmišljanja o tim nekim društveno angažovanim temama koje su neizostavni sastavni deo našeg svakodnevnice, svakodnevnog života. Ne možemo se pravimo blesavi da to ne postoji. Tu dolazimo do čuvenog angažmana intelektualaca i umetnika. Jeste. I ja stvarno verujem da mi treba to da radimo. Svako ima pravo na svoje, kako bih rekao, opredeljenje, mišljenje i stav, ali svakako je važno da postoji različiti stavovi. Jel me razumete? I umetnosti pre svega. Tako da, to je bilo moje razmišljanje kao producenta i kao scenarista tada. I drago mi je što je taj film dobro prošao. I onda, iskreno da vam kažem, sam se zakačio za ovaj scenario. I to je prošlo nenormalno puno vremena. To je prošlo 6 godina, 7 godina. Umeđu vremenu sam radio Jagodiće kao producent 3. sezonu. Pre toga sam naravno snimio prve 2 sezone, ali što se tiče tog nekog većeg angažmana, to je bila ta serija. Jako je bila gledana. Jeste, jako je bila gledana. Još me neki zovu Grof Branko. Da, na pijaci me zovu Grof Branko. Bez zezanja. Da.
I ništa, i onda sam se vezao za ovo. A što se tiče televizijskog tog iskustva, igrao sam u raznim nekim serijama, ali ovo što ste spomenuli svakako su... Senke nad Balkanom. Senke nad Balkanom. Koje postavljaju nove standarde u svakom pogledu. Jeste. I baš mi je ono... I jedna potpuno drugačija uloga od svega što ste do sada igrali i lepo što vam se to desilo. Jeste, da. Ali nije se baš desilo, ja sam to nekako tražio sam. Pa lepo, pa ispričajte nam kako to bilo. Da, tražio sam, meni je Bijela bio poslao taj scenario, boga mi 1 godinu i po 2 dana, tu duplu epizodu, kao da pročitam šta on sad radi, pa mi kao da pričamo, da, znate kako već ide, dajemo jedni drugima, I ja rekao, odlično, ovo će bude dobro. Pa kao ti se sviđa nešto, šta bi kao, ti si se vidio kao u nekoj ulozi. Pa rekao, jesam, mislim, ja pretpostavljam šta ćeš ti meni da daš, ali ja bih hteo nešto možda drugo. I to ostalo na tome. I onda su stigle nove 2 epizode posle 2 godine kad je krenuo da sprema celu stvar. I ja sam i pojavio se taj neki Kaluđer, ali Kaluđer nema ga, mislim, o njemu se priča, jel? Pojavio se Olimpije Mirić, neki kao polu zezator, zajebant, klovon, neki sarkastični čovek, znaš. I ja pitam, a ko je ovaj mislim, odmah, ne. Rekao, ali čekaj, meni, ja bih volao, pa ne može, kažeš, ne možeš ti to da igraš, to će da igra neko ozbiljan, to. I na tome, to je, sve su stigle dalje epizode. A koju vam je ulogu nudio? On je mene video u ulozi tužioca, što je igrao Miloš. Da. Timotijević, ja. I ja sam rekao, ja mogu to, mislim, to nije nikakav problem, ali daj ovo, vrati. Nije bio neki izazov. Da, rekao, daj ovo, da, kao, nemoj, ovo, I ja sam njega malo izmasirao, znate. I on je meni rekao, ako tebi stalo do toga toliko, ajde, brate, spremi casting. Ja rekao, nema nikakvih problema. I spremio sam taj casting i ništa, snimio sam to i onda je gledao to i dao mi ovo. I ja mislim da je sada prezadovoljno. Jeste, ali me ubio sam. Ubio, da, na kraju druge sezone. I šta će biti ako se nastavi? Nije mogo da izdrži, razumeš, i ubio. Ako se desi 3. sezona. Pa morate ga pitate šta će raditi. Tako da, Tako da u svakom slučaju, to mi je bila jako zanimljiva uloga, to mi je bilo nekako veoma interesantno da probam nešto drugačije, zato što je mene publika kroz ove uloge koje sam vam rekao doživljavala kao vrlo jednog pozitivnog, kao junaka koji se pojavlja u tim nekim raznim i komedijama i dramama i to. Tako da mi je ovo bilo jako inspirativno da baš budem baš loš. Baš negativac. Baš, skroz. I kako sad stojimo s publikom? A to je jako zanimljivo. Ja sam mislio da će publika me mrzi posle te uloge. Ali naprotiv. Ne. Ja ne znam šta je u našem narodu, oni najviše vole negativci. Pa ne, naša publika voli dobro glumca. Moguće to, ali su se oduševljavali, neki ljudi me nalaze na ulici pa kaže, pa neka si im to, kome? Ko su oni, jebate, šta ti je čovek? Ne, narod voli negativci i tako dalje. Verovatno volela zato što sam, ja voleo to da igram. Meni je to bilo zabavno, mislim. Ja sam se pronalazio nekako da potpuno pobegnem od sebe, od svog načina razmišljanja, potpuno da ga udarim puno mnogo. I tu je bila podela snova, ex-Jugoslavija. Fenomenalno, odlična serija, mislim, to je, stvarno veliko zadovoljstvo učestvovati u takvom projektu. Da. I ta serija je predstavljena i na Sarajevo Film Festivalu i mi smo prošle godine predstavljali i 2. sezonu. Ove godine ste i vi predstavili realnu priču i seriju. Jeste, na Sarajevu. Kako je to prošlo, bez obzira što je... Pa bilo je online. Bilo je online, ali... Ne znam kako je prošlo. Niste dobili podatak kakva je gledanost. Pa ne znam, mislim, stvarno, iskreno kažem, nemam pojma. Javili su se razni neki ljudi koji su gledali, koji mene poznaju, pa su mi rekli. Sad ja ne znam zvanične brojke, koliko je sad bilo naloga, ko je koliko gledao. Da. Ne znam, mogu da kažem da se pohvalim da je realna priča od pre neki dan na Amazon Prime-u. Pa to je divno, čestitam. Jeste, hvala vam. Tako da širom sveta je prodat film, tako da može da se gleda sa svim titlovima i baš sam srećan. Mislim, nemam pojma da li ima neki naš film baš na Prime-u. Na Netflixu nema ni jedan.
a HBO regionalno ima, ali isto Prime nema. Tako da sam baš srećan. Mislim, iskreno, ništa to ne znam. A ko je tu najsrećniji? Producent, glumac ili reditelj? Ma sva trojica su srećni. Pa to je najlepše. Svi se raduju, sva trojica. Tako da, ispalo je, mislim, stvarno dobro. Mislim, ceo ovaj ciklus, poslednje 2-3 godine, ali gadno je bilo, bili su trenuci. Kad ste možda poželjeli da odustane? Čekaj, brate, šta će meni ovo, majko, mila, brate, jel igram? Jer me zovu, mislim, me razumete sad kao razmišljati, ali ima nešto to što mene gura na napred, da probam neke nove stvari, da izazovem sebe, ja volim izazove, ne volim ono da mi je, znate, kao, super, ovo ću lako. Ne, brate, ne, ajde da ga probamo, da ga obrnemo, okrenemo, pa da ga... Nećemo u tabane staze. Ne volim ja nekako nikada to, zato što nekako ja shvatam umetnost i ovim čime se ja bavim i moje kolege i mi kao neverovatnu privilegiju. I ako bi to mi radili kao neku najlakšu stvar na svetu, to ne bi bilo pošteno, mislim, ni prema umetnosti, ni prema nama. Nekako moramo da zahtevamo od sebe malo više. Mislim, ne treba previše biti lud, ali treba gurati sebe da proceniš koliko možeš i da ideš dalje. Ovo je bilo jako lepo za kraj, ali za samo finale, da nam kažete, da se vratimo ovom našem festivalu live. Vi ste videli i sadržaj, i koncept, i stekli utisak kako on raste, kako se razvija, pa kakvi su vam utisci sada? Fenomenalno, moram da vam kažem, ja sam bio na prvom, kada je to bilo davno, 2008. Je li tako? To je bilo, nije ni renovirano, bilo ništa, ni ono, sve ovo sad izgleda odlično, koncept je super što je internacionalni festival i zato što imate ove vrste tribina, razgovora sa umetnicima, sa publikom i hteo bih stvarno da vam se zahvalim uprkos ovoj koroni, puno je došlo ljudi, puno vam hvala što ste došli da me vidite, šta god da imam da kažem, tako da mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde. Nama je takođe veliko zadovoljstvo. Na samom kraju, evo, pitaću vas šta vas očekuje u budućem periodu, šta planirate? Evo ovako, očekuje me premijera filma, novog filma... Kod Duška Kovačevića. Jeste, kod Duška Kovačevića. To je nešto što sam radio. Znali se kada će biti otprilike? Ne znam. Zbog korone se ne zna. Ne znamo. Film je, mislim, relativno brzo gotov. Takođe imam, kako se zove, još jednu seriju koju sam snimao, koju ne smem da pričam. Dobro. Ugovorom sam obavezan da ne smem da govorim. I ja mislim da ću se sada već pre početka emitovanja prve sezone upustiti u pisanje druge sezone. Pa divno. Mama i tate se igraju rata, tako da, eto. Na kraju da pomenemo samo vašu divnu ekipu u tom filmu. Od Nine Janković pa redom. Jeste. Dakle, pored mene u filmu je igrala Nina Janković-Dičić, Lena Lazović, Nebojša Ilić, Vojin Četković, Svetozar Cvetković, Katarina Kića-Gojković, Branimir Brstina, Nenad Jezdić, Gorica Popović, Branka Šelić, ne znam ko je, Branko Kičić je igrao, Nebojša Milovanović, svi moji jako bliski prijatelji, drugari i kolege, Milica Mihajlović, Jovana Gavrilović i baš mi je drago i mislim, večeras je film ovde, je li tako? Tako je, u 7. U 7, tako da ako možete, slobodno izvolite da ga gledate. Ekipa snova. Ekipa snova i moj nekako lični, vrlo intiman film, tako da će vam biti dosta stvari jasno. Želimo vam još mnogo uspeha i da nam češće dolazite na live. Sa velikim zadovoljstvom, puno hvala što ste me zvali, hvala vam. Hvala.